tiho veče padne i ja to zvezda sjaji, uvek se setim da daleko su Havaji. Tamo gitare zvone svu noć, odaću jednom još na Havaje poć. Pa vi ste taj koji ovde širi laži i napadate ovde sve što nam je sveto! Od sada pa nadalje si u zatvoru. Kako vam je bilo u zatvoru? Fin. Ste neki religiozni manijak. Nadam se da nisam manijak. Dobrica, zaradio si, ali mnogo je. Nije! Ej! Pošto? Šta je? Ma ti nisi nikad... Ne. Šta ne? Ti nisi bolestan? Ne, sem što sam pre neku nedelju imala kašalj. I ništa ozbiljno. Znači napolje! Boli mi bre! Znači napolje bre! Boli! Što te boli bre! Znači napolje bre! Hrvatske Markovče se nikad! Si tula! Ti sine, koliko imaš godina? 8, 9. Samo mene.